su loši momci! Svi su loši momci! Pazi, Ela! Zašto bi nas Super knjiga dovela ovde? Svet je poludeo! Šta ti je? Bežite ovde! Ja ću to uzeti. Čovekova pokvarenost na zemlji je velika i svaka namera koju čovek kuje u sebi je uvek samo zlo. Istrebit ću sa lica zemlje sve što je živo, jer sam požalio što sam ih stvorio. Za sva vremena red, red za cijeli svet. Božja reč živa je. Super knjiga. Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Moramo negde da se sakrijemo. Spasite me! Neka te on spase. Njegova je ideja da izostanemo iz škole. O, pa i ti si bila tamo, jer si sva zaljubljena gledala u Peđu. Luka, jesi li siguran za ovo? Škola počinje za pola sata. Ti si prvi čas bila u biblioteci, a ja imam opravdanje od mame. Falsifikovao si opravdanje od mame? Opusti se, Ela, nije to ništa strašno. Luka, ostavio si užinu kod kuće. Opet. Otišao sam u školu da bih ti je dao, ali ti nisi bio tamo. Pa sam te preko GPS-a pronašao ovde, gde izgleda provaljaš u skateboard park pre nego što se otvori. Giz, slušaj, malo smo zauzeti. Hej, Kvantume! Jesi li spreman? Itekako! Ćao, Peđa. A? O, Peđa, ti poznaješ Elu? O, hej! Ovuda, Kvantume, da vidimo šta znaš. Tvoj skateboard ima rakete? Sa ovim nitroispaljivačima će moja ekipa pobediti na ludim igrama sledeće nedelje. Misliš li da si dovoljno dobar da ideš s nama? Da, pa... Pokaži mu šta se traži, Leno. Ovaj video smo snimili na uličnoj trci prošle nedelje. Ne možeš da me prođeš! To je to! Razlaz, obezbeđenje! Predstava je gotova. Sad da vidimo šta ti znaš. O, Luka! Možemo li da popričamo? Izvinite nas na trenutak. Ovo je vrlo, vrlo opasno. Zato se i zovu skateboard manijaci. Oni su najjača ekipa u gradu i oni žele da im se ja priključim pre ludih igara. Zašto te reči manijak i lud ne zabrinjavaju? Zar ne vidiš da je taj Peđa nasilan? Ja mislim da je sladak. Super knjiga! Super knjiga je rekla da ćemo upoznati pravednog čoveka koji je hodao u korak s Bogom. Mogu da ti kažem jednu stvar. Ako je pravedan čovek ostao na zemlji, on nije u ovom gradu. Uh-oh. Pazite! Trči! Stani se! Pomoć! Pazi, Ela! Voleo bih da ostanem i zaštitim vas, ali Znaš li kuda idemo? bilo gde osim ovde! Još uvek ne razumem zašto nas je super knjiga izbacila u sred grada gde svi pokušavaju da ubiju jedan drugoga. Da, posebno ako želi da nas upozna s nekim ko je hodao u korak s Bogom. Ljudi, mislim da sam pronašao tog čoveka.
Izgradi arku od čempresovog drveta i obloži je katranom iznutra i spolja. Šta je arka? Moji podaci kažu da je Arka opisana u Bibliji kao veliki brod kovčeg koji je izgradio Noe. Neka arka bude 300 lakata duga, 50 lakata široka, a 30 lakata visoka. Na arci napravi jedan prozor za svetlo. Neka bude 1 lakat ispod vrha. Vrata arke napravi sa strane. Neka ima donji, srednji i gornji sprat. Evo, ja ću pustiti potopne vode na zemlju da istrebe svako živo biće pod nebom. Sve što u sebi ima dah života, sve na zemlji će iskinuti. Ali s tobom ću sklopiti savez. Ući ćeš u arku ti, tvoji sinovi, tvoja žena i žene tvojih sinova. Dobro sam! Još uvek sam dobro. Sad i ne baš. Stvarno si uspeo, Noje. To je stvarno veliki brod. Upravo si, Ela, jako veliki brod koji smo izgradili usred ničega bez vode na vidiku. I usput, moji instrumenti ne pokazuju moguće padavine. Gizmo, Bog je rekao da će uzrokovati poplavu. Zato mislim da tvoji instrumenti greše. Uđite u arku. Ti i cela tvoja porodica, jer vidim da si jedini pravedan predamnom u ovom naraštaju. Od svih čistih životinja uzmi sa sobom po 7 parova, mužjaka sa ženkom, a od životinja koje nisu čiste uzmi po 1 par. Wow, pogledaj ih sve. Isto tako i od svih ptica nebeskih uzmi po 7 parova da bi im se sačuvalo potomstvo na zemlji. Wow, pogledaj ovo! Nadam se da imamo mesta za sve ove životinje. Da, i nadam se da će biti dovoljno veliko za neke od ovih životinja. Neka dolaze. Dvoje po dvoje. Žrtvene životinje na desno, nežrtvene životinje na levo. Dobro je da krave ne lete. Ili slonovi. Idemo, krećite se. Izgleda da su ove poslednje. Idemo, Giz, neka se kreću. Pa, skoro smo puni, a i dalje nema znakova kiše. Baš je fora! Wow, Wow! ovo je neverovatno. Ne mogu da verujem da su se tako dobro smestile.
Noje, kako je došlo do tolikog nasilja? Mislim, je li Bog stvarno ljut na sve? Ne znam da li je ljut prava reč, Luka. Mislim da je Gospod tužan. Izgleda da se malo pomalo čovečanstvo okrenulo zlu i nasilju. I sada je samo to ostalo. Noje je našao milost u Gospodnjim očima. A što se tiče ostalih... Nema svrhe, neće ni da mrdnu. Divno. Sada smo zaključani u ogromnom brodu sa stotinama smrdljivih životinja. A i dalje nema ni kapi kiše. Šta je to? Aha, evo je. Svi se pobrinite da su životinje zaštićene. Zaštiti životinje, tako je. Sad počinje. Držite se svi! O ne! Vidi! Ja ću ga spasiti. Uhvatili si ga, Giz? Ne bojte se. Gospod je s nama. Luka! Držim te, Gizmo. Drži se, mališa! Ucijela. Bravo, Gizmo! Upravo si spasio pingvina! To je tako slatko. Wow, to je bila najluđa plovidba do sad. Luka, ovo nije neki zabavni park. Zar ne shvataš? Te životinje, Nojeva porodica. I mi smo sve što je ostalo. Zlata kiša. I sve te životinje. 20 dana. Ne znam koliko dugo još mogu ovo da podnesem. Au! I hoće li iko držati slonove u njihovim boksevima? Dakle, radi se o vašem prijatelju. O Peđi, da. Mislio sam da želim da se družim s njim, da budem kao on. Ponaša se kao da ne mora da poštuje pravila, kao da su on i njegovi prijatelji posebni, razumeš?
To zvuči privlačno, zar ne? Uzbudljivo. Malo opasno? Definitivno opasno. Znaš li taj osjećaj koji si imao? Osjećaj koji kaže, znam da je ovo što radim pogrešno. Da? Na kraju, prestaneš da slušaš taj glas. Donosiš lošu odluku ovde, sebičnu odluku onde. Kao tvoj prijatelj. I kao oni ljudi tamo. Nisu marili za to. I ubrzo su prestali da žive životom koji je Bog želeo za njih. Pa su, na kraju, izgubili sve. Da li sam ja kao oni? Je li prekasno za mene? Ne, Luka. Ti još uvek postavljaš pitanja. Bog ne napušta one koji se trude da žive za njega. Hej! Na, Oh. 40 dana i 40 noći ničeg osim kiše. I životinja. Bog se onda setio Noja i svih životinja i sve stoke što je bila s njim u barci. Bog je pokrenuo vetar da duva nad zemljom i voda se povukla. Tačno 5 meseci od kako je potop počeo, brod se zaustavio na planinama Ararata. 2,5 meseca kasnije, kako se voda povlačila, i drugi planinski vrhovi su počeli da se naziru. Nakon još 14 dana, Noje je otvorio prozor koji je napravio na arci i pustio gavrana. Ptica je odletala i doletala, sve dok se vode koje su potopile zemlju nisu isušile. Zatim je pustio i golubicu da vidi da li se voda povukla i imali suvog tla. Ali golubica nije našla gde da sleti jer je voda još uvek pokrivala svu površinu. Pa se vratila u arku. Noje prihvati golubicu na ruku i unese je k sebi unutra. Prekini da se vrpoljiš ili ovo nikada neće stati. Giz? Šta za ime sveta radiš? Luka, Ela, moram da siđem s ovog broda. Znate li koji je problem sa svim ovim pticama koje je Noe slao da pronađu kopno? Nisu ga našle? Upravo tako, jer ih je Noe slao bez odgovarajuće opreme. Pa, više ne. Opremio sam ovu pticu infracrvenim sistemom za mapiranje, laserskim vidom, solarnim održavanjem toplote, hranom za 6 nedelja i kišobranom. I zato će sa ovim super paketom za izviđanje pronaći kopno za tren oka. I padobran. Nemoj da se brineš za pticu, Gizmo. Uostalom, Noje je već ponovo poslao golubicu. Mislim da sve ima pod kontrolom. Prošla su još 2 meseca i zemlja je konačno bila suva. I
Izađite iz arke, ti, tvoja žena, tvoji sinovi i žene tvojih sinova. Sa sobom povedite sva živa bića, sve životinje koje su sa tobom, ptice, stoku i sve gnizavce što puže po zemlji. Neka vrve zemljom i neka se množe po zemlji. Sve dok bude zemlje, setve i žetve, studeni i vrućine, leta i zime, dana i noći, nikada neće prestati. Svoju dugu postavljam u oblake da bude znak mog saveza sa tobom i svom zemljom. Tada ću se setiti svoga saveza između sebe i vas. I svakog živog bića. Neće više biti potopnih voda da zatru svako stvorenje. Super knjiga! Tako je! Nema više krstarenja za mene! Dakle, uradit ćeš to ili ne? Ne. Šta? Čuo si me, a sad me izvini, kasnim u školu. Ja također. Ja ne idem u školu, ali moram da obavim neke druge stvari. Budi siguran, imam neke stvari da obavim, sigurno. I one ne uključuju tebe ili... Dobro, idi, ali nemoj mi se vraćati puzeći, Kvantome, jer skateboard manijaci ne daju drugu šansu. Šta sam uopšte videla u njemu? On uopšte nije super kao što misli. Da, Luka, znaš da će nas kazniti zato što smo izostali s nastave. moglo bi biti i gore. Videli smo kako stvari mogu da postanu jako loše. Ali Bog može sve stvari da učini ponovo novim.